šta se dešavalo, znači ono iza kamera, što mi nismo videli, su osmahletirali baš. Ne smem da kažem. Ali delovali ste, stvarno. Izmaltretirano. Da, jeste. Ja ne znam, jesi ti imala prilike da gledaš to. Ali no, oni su delovali u nekim momentima iznervirano, izmaltretirano. Pa bilo je frustrirajuće. Jeste. Bilo kakav problem da se javio s one druge strane, znači iza kamera, što ljudi nisu imali priliku da vide. I da je to mali problem, to deluje veće. Kada si u takvom prostoru zatvoren. Kako je biti popularan, to mi reci. Znači, prvi put si osetila u stvari slavu posle te operacije Triumf. Pa to je prvo malo bio šok, jer jedno pola sata nakon što sam ja napustila tu kuću, izašla sam iz auta i ljudi su krenuli prema meni, autogram i slikanje. Prvo što mi palo na pamet, ko su ovi i da su se zabunili, da misle da sam ja neko ko nisam.